Dobar dan, dragi gledalci. Zbog velikog interesovanja ponovo vam predstavljamo austrijski program ishrane Fat Fry i nalazimo se u ovom divnom ambijentu Akademije lepote Skeindor i razgovaramo sa dugogodišnjim farmaceutom i nutricionistom i sa nama Ana Popović-Lipovac. Dobar dan, Ana, dobrodošli. I evo na samom početku moram da vas pitam, s obzirom na to da se nalazimo u prostorijama Akademije lepote Skeindor, odakle ideja za saradnju? Sklopili ste lepotu i zdrav život. Dva dobra daju uvijek više nego jedan prosti zbir. Ako kažete da je zdravlje neki preduslov srećnog života, onda bi tu već lepota došla možda na neko drugo mesto. A lepota jeste jedan veliki atribut koji čoveku pruža u životu i otvara mu vrata. Htjeli mi to ili ne, moramo se svi složiti, niko nije imun kada je lepota u pitanju. Na samom početku, Ana, htjela bih da gledaocima objasnimo na osnovu kojih načela se zasniva ovaj austrijski program ishrane Fat Fry. Ono što je, mislim, i ljude privuklo ovom programu jeste ta kompletna priča koja stoji iza ovoga. Znači, dakle, jeste da danas čovjek skidajući kilograme mora da vodi računa o toga šta skida, koji kilogrami se skidaju, da li mi tokom mršavljenja skidamo mišićnu masu, da li gubimo vodu, da li gubimo selektivno. Dakle, i to je ono što se nekako ljudima u toj celoj priči dopalo. Yes. Da to u stvari čovjek može da radi upravo jednom normalnom ishranom. Ana, da li možete da nam napravite razliku između pravilne i nepravilne ishrane? Postoji čak i definicija šta je loša ishrana. Ona čak kaže da ako je četvrtina namirnice koje vi unosite, da kažemo su one namirnice koje se tretiraju i znaju danas da su štetne, onda bi vi već mogli da spadate u tu kategoriju ljudi koji se, da kažemo, loše hranite. Ne znam, puno šećera ili puno masnoća, puno polufabrikata, ili se hranite na polju, na ulici, na kioscima. Da. I eto u tom smislu. Dakle, pravilna ishrana, postoji definicija, je ona ishrana koja je trajni oblik ishrane. Mi se trudimo da nađemo takav oblik ishrane koji će vama obezbediti da tokom celog života ne oskudevate praktično ni u čemu i da slabite. Jasno. A gde ljudi najčešće greše kada govorimo o ishrani? Ljudi greše mnogo, greše na raznim stvarima. Ja sam to isto i prošli put rekla, uzrok gojaznosti danas možda i nije samo to što ljudi mnogo, da kažem, jedu. Preko 500-600 faktora utiču danas na gojaznost. Ja bih voljela tim povodom da prosto ljude upoznam. Ja sam spremila par slajdova. U proteklih 10 godina procenat ljudi koji su jako gojazni se povećao skoro duplo. Na svetskom nivou, dakle, nacija koja vodi u svemu jeste američka populacija, gdje je već skoro 3/4 ljudi koji su gojazni, Evropa 33-35 žene i oko 40-45% populacije muškaraca. Da ne govorim, ono što je najteža konstatacija jeste da je 30% dece, dakle, naša buduća pokolenja, jesu deca koja imaju povećanu težinu. Kada ste me pitali gdje ljudi najviše greše i kada sam sada tokom boravka u Beogradu, kada me klijentkinja pitala, pa kažite mi, a šta je suština vašeg programa? Da. Njoj se dopalo, ona se jako lepo osjećala, ona mi je rekla, ja sam prezadovoljna, ali kaže, ja sam tako razmišljala, šta je suština vaše, kako vi ovo postižete ovako? Ja sam se stvarno našla tu nekako malo, kako da sa jednom reći odgovorim, recimo, na takvo pitanje. Ja sam možda shvatila da su ipak porcije te koje su, ako me pitate šta u celom nizu, da li ovo, da li ono, ipak su porcije nešto što je danas ključni. Ja mislim, problem. Zato bih voljela da jednu prosto opšte prihvaćenu sliku sa Google-a koju možete da nađete, dakle, čak i taj McDonald's koji znamo kakav je, kada se pojavio, dakle, sredinom prošlog veka, njegove porcije su bile kao sa ove slike ovde, da bi one danas bile ovolike kao ova slika sa desne strane. Dakle, napitak se povećao 7 puta. Mm-hmm. Ono što je za mene, recimo, prosto frapantno. Povećala se porcija krompira i hamburger i sve, ali prosto se povećao napitak. Ljudi piju slatke, ljudi piju i to je isto tako jedan deo koji dovodi do gojaznosti danas. Ana, hajde da objasnimo gledaocima kako to izgleda kada klijent dođe u vašu ordinaciju.
Oni kad dođu kod mene, dakle mi prvo sedimo, malo se upoznamo, razgovaramo, taj prvi susret, svi moji sadašnji klijenti iz Beograda to su primetili, ja ne gledam na sat, to uvek traje nekako, da kažem, tako brzo prođe da. Vreme, ljudi to ne osete, ali taj prvi kontakt je za nas najvažniji, mi smo na vezi sve vreme, tako da to ljudima isto tako prija, da sam ja uvek za njih tu. Ako ćemo sad da konkretizujemo to, dakle meni su potrebni neki parametri. Jasno. Ti parametri koji su meni važni jesu, sad bi ljudi rekli sad ćemo mi da se merimo i tako dalje, dakle jeste, dolazi do tog momenta kada mi hteli ili ne, mi ipak moramo da stanemo na tu neku famoznu vagu i to niko ne voli, mislim da je to ovako jedan od posebnih momenata kod svakoga. Imala sam nekada čak i momente da ljudi ne žele da znaju svoju težinu. Stvarno. Da, ja to potpuno razumem da. I ja to shvatam, ni ja ne volim da se merim. Yes. Mislim da je to, niko od nas. Niko ne voli da se meri. Tako da sam imala par ljudi koji na početku nisu prosto hteli da se suoče sa tom cifrom nekom koja je za njih bila prosto da ih demorališe u tom smislu i to je dobro. Pa posle kad mi krenemo malo dalje, onda to već bude lakše. Nažalost, od težine, koliko god da je ona, mi ne dobijamo nikakav poseban podatak o tome u stvari kako čovjek izgleda, što predstavlja i ova tako moja glavna je, slika to u stvari da... i koja ljude privuče i za neke nova, za neke možda već ne, ali prosto da ljudi shvate da težina jednostavno ne govori o tome kako čovjek izgleda, verovali ili ne. I ne govori ništa o stanju organizma, je li tako? Toliko u suštini, ne. Dakle, da. To se već smatra, to sam i rekla prošli put, kao neki malo zastareli parametar tako i tako dalje. Meni je on jednostavno potreban da bih ja unela određeni podatak u aparat koje ljude merim, pa je zato nama težina svakako, nama i visina potrebna, i godine i tako dalje, između ostalog jedan od parametara. Tako je. Dakle, ono što ljude razlikuje jeste, dakle, procenat masti u stvari u organizmu. I ova slika jako lepo pokazuje kako izgledaju ljudi koji imaju 35, koliko im izgledaju kada imaju 20 ili 40 ili 8% i to je ono što nas u stvari razlikuje. Tako, tako da suština programa jeste u stvari jedno selektivno gubljenje, ukoliko maksimalno moguće gubljenje kilograma na tom principu. Jasno. A koji je najefikasniji način za sagorevanje masti? Dakle, da bi mi sagorevali mast u organizmu, mi možemo to, ne znam, na onako grubo rečeno, možemo fizičkom aktivnošću, možemo ishranom, ja sam ovdje sa aspekta ishrane. Naravno da mi možemo i sportskom aktivnošću da uradimo mnogo, međutim, ljudi moraju da shvate jednu stvar, da bi naše telo došlo u takozvanu fazu beta-oksidacije masti, kada naše telo sagoreva mast. Jer mi prvo imamo određene depoje glikogena, mi prvo trošimo ugljene hidrate, pa proteine u startu, pa tek onda u stvari posle nekog perioda vremena mi dolazimo da trošimo masne depoje kao izvor energije, koji su uslovno neograničeni, njih imamo zaista, da kažem, svi ih imaju dovoljno. Ali da mi stignemo do te faze, dakle, to nije kod svakog čoveka isto. U tome se razlikuju ljudi koji su aktivni, koji su sportisti, koji su od onih koji nisu aktivni. Tako je. Dakle, ono je bitno. Bitno je u stvari da čovjek shvati da aktivni ljudi, pogotovo sportisti, oni jako brzo ulaze, već posle 15 minuta srednje intenzivnog treninga, oni ulaze u stanje beta-oksidacije masti. Dok ljudi neutrenirani, oni trebaju jedan sat da recimo voze biciklo, pa da se još jednom preznoje u drugom satu, da bi stigli do toga. Jel me razumete? Jasno, tako da jedna umerena aktivnost sportska prosto može vremenom. Zato je važno da čovjek to radi duži. Ne možete vi odjednom krenemo u teretanu, odjednom krenemo da gladujemo i sad mislimo da ćemo uraditi nešto jako korisno. Dakle, prosto je bitno da bi čovjek sebe pretvorio od jednog tako sporog sagorevača masti do brzog sagorevača masti. Vama je potrebno da se tu uključe enzimi, hormoni, dakle kompletan vaš organizam koji ćete vi u tom procesu jednostavno morati da tokom sporta tako razvijati. Potreban je neki kontinuitet, je li tako? Kontinuitet. Jasno. Da, nažalost je tako. Jest. U svemu. Pa i kad govorimo o ishrani i o aktivnosti. Ishrani. Upravo, dakle, to može tačno da se povuče paralela, dakle, koliko vam je potrebno vremena da sportom čovjek ostvari određeni rezultat, toliko je važno, toliko je potrebno i hrana. Ja ću poslije pokazati neke svoje rezultate, šta znači kada ljudi brzo izgube kilograme i zašto je to loše. I da bi kvalitetno jednostavno
mršavi. Jasno, i pogotovo da nema tog jojo efekta, i pogotovo da nema da se tog ne povrate te kilogrami, jer to nam je svima... Sada, dakle, jeste. Ako ćemo sada sa aspekta mog posla, dakle, sa aspekta ishrane, ono što ljude napokon raduje jeste što stoji ovdje, vidite ove lepe špagete, vidite ovako ovaj divan tanjir, i da ljudi zaista sa tom hranom mogu da očekuju da će kvalitetno mršati. Tako je. Ljudi me pitaju, pa kako sada sa špagetama, pa one će da mene ugoje. Ja sad imam sad tu jedno objašnjenje u smislu, Italijani jesu nacija kod kojih je osnovna namirnica su špagete. Jeste. Oni ne spadaju, ja mislim, u naciju koja je gojazna nacija. Tako. Da ne govorimo o pirinču koji je cijela istočna kultura koja konzumira. Oni tek ne spadaju u ljude koji imaju problem povećane težine. Na kraju krajeva krompir koji je također spada u kompleks ugljenih hidrata, on je obeležen skandinavskih zemalja, Rusije, pa recimo i kod nas. Oni isto tako, ne mislim da su ljudi koji imaju taj problem prema tome. Ja sam sada primetila to u Beogradu, to sam vam rekla i pre početka emisije, da, kad sam sa ljudima razgovaram i pitam ih šta kuvate, šta volite, šta spremate, kad oni uvek odgovaraju, pa povrće, pa meso i to, i onda oni jedva taj krompir prosto se ne izgovori. Prosto neki strah koji postoji od jedne osnovne namirnice, mislim, koja je uz hleb bila. Uz hleb bila kod nas. Kod mene ljudi čak jedu i hleb i krompir, mislim, verovali ili ne, tako ali je, ne mislim sad da su to sad ne znam koje količine, ali nema tu sad neke velike filozofije. Tako je, znači moramo da znamo šta je pravilno, porcije, kao što ste rekli, koje su izuzetno važne. Jeste. I fizička aktivnost, i fizička aktivnost, da, ali kad vi ljudima omogućite da oni ipak ne gladuju, da jedu sve to što žele ili možda čega su željni, oni vam i ne kažu da su gladni. Ja taj podatak nemam. Na svim kontrolama to je... To ne znam da li je ikada da mi neko rekao, oni su prosto sami osjetili, ja najviše volim to, jer ja u početku ja pričam, a posle dođu kod mene, pa mi onda ovu moju istu priču oni ispričaju. Da. Silom prilika otišla sam u penziju zbog bolesti i odjednom sam imala puno vremena i kao i većina žena provodila u kuhinji, što spremajući, što jedući. I malo po malo natovrila sam sebi jedan onako lep višak i postala sam... S obzirom da nikada nije bio problem. S obzirom da nikada nije bio problem pre toga, osjećala sam se kao da nisam ja. Sve moje stvari su bile takve da ne mogu da uđem. Okrenula telefon, čula se sa Anom i krenula. Ja nisam imala nikakvu krizu između dolazaka, ali sam bila srećna i u očekivanju, jer nisam htjela da se merim kod kuće, nego tek kad dođem ovdje vidjela sam rezultat. A i dan danas se tako hranim, to ne iziskuje nikakve ni dodatne troškove, ni dodatno vreme, i trudim se da budem malo aktivna, malo hodanja, malo nekih vežbica, i to je rezultat svega toga. Program Fat Fry, austrijski program, ili da kažemo evropski trend danas, ne moramo da se suzimo na domen mog programa, jeste nešto što reklamira sada ponovo vraćanje tri obroka, osnovna obroka koja su bila uvek. Da. Razlog za to postoji, vrlo lepo objašnjeno, u smislu da ljudi koji jedu više manjih obroka, koliko god u teoriji je to bilo interesantno i imalo je svoju neku, da kažem, logiku, u praksi se nije pokazalo niti je dalo rezultat. Iz razloga što ljudi jedu kad nisu gladni, jasno, što je jako loše. Jest. Jer oni jedu zato što treba ili im je neko rekao, ali ne zato što imaju neku potrebu za tim. Da. I plus, taj mali obrok nikada ne može ni da ih dovoljno zasiti. I onda vi imate dva aspekta, po meni jako važna, dakle to treniranje sitosti i gladi, koje jeste nešto što smo mi izgubili već od rođenja pa tokom godina, nešto što na ovaj način mi pokušamo poslati prosto kod ljudi da vratimo, da ljudi jedu kad su gladni, da mogu lepo da imaju obrok koji će da ih zadovolji i da imaju taj prijatan osjećaj sitosti. Sigurno sam da ovo sve zanima, koji su to načini pomoću kojih možemo da sagorimo masti? Ako pogledate ovu sliku, ovo je slika iz biohemijskog udžbenika, dakle ovo je ćelija, mišićna ćelija, jedna koja u sebi ima organelu mitohondrije, koja je sada, nemojte se plašiti, ništa to nije strašno, i tu se dešavaju svi energetski procesi, dakle mi odatle u stvari dobijamo i crpemo energiju.
tokom hrane, kada vi unesete hranu, vi u organizmu pokrenete ovu jednu čitavu masu procesa. Dobro. Gde ulaze proteini, ulazi mast, ulaze ugljeni hidrati. Postoji jedan postulat koji je star koliko i medicina, ja lično mislim, koju lekari će se sa mnom složiti svi, gde, koji kaže masti sagorevaju na vatri ugljenih hidrata. Dakle, da bi mast sagorevali u telu, neophodna je određena količina ugljenih hidrata koja ulazi u ove kompleksne cikluse i omogućava razgradnju prosto hranljivih materija do krajnjih produkata i oslobađanje energije. Danas u moru ovom, jedite proteine, nemojte da jedete ugljene hidrate. Znači u moru dijeta, ja sam se potpuno izgubila i onda sam sasvim slučajno na internetu naišla na vaš sajt. To me zaintrigiralo i moto vašeg programa, a to je da na vatri složenih ugljenih hidrata tope se masti. Upravo to. I onda kad smo se upoznali, kad smo se ispričali, ja sam onda shvatila, ovo je prosto za mene čudo, jer ja nikada u životu bolje nisam jela. Nikada zdravije, nikada raznovrsnije. Ničega željna i uvek sita. Vrlo sam retko kada bila gladna. I naravno, to mi se sve savršeno uklopilo uz ovu fizičku aktivnost. Da biste shvatili šta se dešava u stomaku, ovo je mrak. Dakle, u našem stomaku je mrak. Yes. I sada imate ovako jedan grafik. Ova zelena linija pokazuje nivo šećera u krvi. Tokom doručka, posle doručka, tokom ručka, posle i dakle, posle večere. Mi pratimo tri obroka, ovo upravo što smo rekli malo pre. Ova crvena linija jeste minimalni nivo šećera u krvi koji je 4,4 milimola po litru. Dakle, uvek kada je šećer ispod toga, mi smo gladni. Dobro. To je ona hipoglikemija kada čovjek gladuje pa se nalazi u tom opsegu. A ova žuta linija koja se nalazi na 6,6 milimola po litru jeste linija sagorevanja masti. Dobro. Dakle, da bismo shvatili kada mi u telu sagorevamo mast, naš šećer mora da bude u tom opsegu od 4,4 do 6,6. Kako ćemo mi ostvariti taj nivo šećera u krvi, to je sada jasno. Pitanje. Ja, znate, možemo tabletama, tako ove je. Tablete koje se reklamiraju, da. Pa sada vi možete tabletama da sagorevate mast i tako dalje. Jest. Dakle, mi ne sagorevamo mast kad je šećer ispod te linije, mi ne sagorevamo mast kad je šećer preko te linije. Dakle, kada mi u toku 24 časa imamo taj nivo šećera, to je jedan relativno uzak opseg, nikad niste ni siti ni gladni. To nešto je između, nešto tako? Između, da. To je kada mi spavamo. Zato mi kažemo, ja sam imala jedan članak koji je izazvao tako jedno interesovanje, gde je naslov bio spavajte i mršavite, da. Mislim. Ali to je zaista tako, da čovjek ne shvati da kada gladuje, nema sagorevanja masti. Dakle, mi sagorevamo mast najviše tokom sna i u ovom smislu u pauzama, dakle, između obroka. To je tačno ono kad ste rekli, kada niste ni presiti, kada niste ni pregladni. I zato je taj trening jako važan. Jasno. Ako vi svako malo nešto jedete, evo kao što ovaj grafik pokazuje, pa sad ste slabo doručkovali pošto ne možete ujutru da jedete, pa onda popijete malo neki sok, pa vam neko da neki keks, pa onda za ručak opet tako, pa ceo dan tako po nešto malo jedete, vi nikada u stvari vama šećer ne stigne u taj opseg. Tako. I vi tokom čitavog dana niste ni u jednom momentu u procesu sagorevanja masti. Jasno. Dakle, tu nama u pomoć dolaze ugljeni hidrati. Dobro. Oni su u stvari jedna osnova koja nama pruža taj duži osjećaj sitosti i ne daje nam to variranje veliko u, odnosno podizanje nivoa šećera u krvi. Jer uvek kad se naglo šećer podigne u krvi, onda se luči insulin koji Dobro. Zbog te brzine, on isto ne može da se nekako izluči adekvatno. On se izluči više, on onda jako brzo obori šećer i mi imamo te napade gladi onda. Jasno. Ono što je interesantno jeste da Nemačko društvo za ishranu, dakle ako gledamo ipak neku instituciju ili nešto, neko ko stoji iza nekih, da kažem, mojih reči, već sam prošli put pomenula ovu piramidu, ono što bih ovog puta želela ljudima da predstavim jeste da drugo pravilo Nemačkog društva za ishranu kaže žitarice i krompir na prvom mestu. Dobre. Pored svih ostalih Pored pravila. Svih. Mm-hmm. Mi sva ova druga pravila manje više poštujemo. Ne znam, da imate manje masnih proizvoda, šećeri su umereno, da pripremamo ukusnu i lepo serviranu hranu, povrće, voće i tako dalje. Mislim, sve su neka pravila koja mi manje više ljudi su upoznati sa tim. Ali ovo pravilo koje stoji na mestu broj 2, dakle, prvo pravilo jeste raznovrsno i bez zabrana.
Dakle, to je ta pravilna ishrana, to je izbalansirana ishrana, gde nemate zabrane, kao što znate, sve što branite, samo povećavate za tim želju. Prema tome, ne možete ništa ni da izbacite, ni da nešto forsirate. Prosto, to je možda najteži put. Da. Ali ljudi nikada ne... Ali je pravilan, ali tako? Ali jedini, kraju krajeva, pravilan put. Ali na kraju, ako ništa, ljude može da obraduje da drugo pravilo kaže žitarice i krompir na prvo mesto. Da. Tako, znači, da... možemo njih da kombinujemo? Naprimjer, ako jedemo hleb, ne smemo krompir. Nema to nikakve veze. Nema to veze. Pa, mislim, ne mora to da bude li parče hleba ako vama prija uz neku buraniju sa krompirom, mesto, mislim, zašto ne biste pojeli parče hleba, ništa vama tu neće. Mi smo to podelili na proteine i ugljene hidrate, ali me razumete? To smo mi u nauci podelili namirnice. Namirnice u prirodi nisu podeljene. Sve su namirnice ujedno i proteini i ugljeni hidrati. Nego smo ih mi kroz nauku, prosto da bih mogli da ih proučavamo, pa smo ih tako da nema osnova u stvari za to neko grubo, ne znam, deljenje, niti je to način na koji će čovjek postići na neke duže staze nešto. Ono što bih voljela da napomenem, Ana, vi se bavite ishranom sportista, dijabetičara i oni koji imaju problem sa metaboličkim poremećajem. Kakvi su rezultati? Jako lepo pitanje, zato što ljudi očekuju da će sa jednim programom svi imati isti rezultat. Da. I to je nešto što je fakt. Yes. Svaki organizam je drugačiji. Ja sam imala sada, recimo, tokom ovog meseca koje sam radila u Beogradu, sa decom ne radim. Dobro. To moram da kažem gledaocima, jednostavno nemam rezultate i mislim da je to korektno. Odnosno, deca su... deca, tako i samim tim još nemaju tako razvijenu svest prosto o tome zašto oni to rade. Tako da ja uvek, ako je u mogućnosti, onda uključujem jednog roditelja, jer dete nekako je dete koje uči kroz familiju i najčešće jesu deca gojazna i u familiji gde su i roditelji gojazni i tako dalje. I ja sam imala fascinantne rezultate tokom merenja, na primjer, dece. Dobro. Koja se pridržavaju tako dve nedelje, koliko je maksimum, ja mislim, za decu. I tokom kontrolnog merenja ti su parametri neverovatni. Dakle, ta transformacija koja dečiji organizam može da da kad krene normalno da se hrani, kad izbaci sve slatkiše, Coca-Cola i sve ono što ne valje, kad krene da tih dve, tri nedelje prosto onako sa nekim, ne znam, motivom, rezultati su, ja takve rezultate nikad kod odrasle osobe ne mogu, ali to je mlad organizam, me razumete, on tako reaguje. Tako reaguju i sportisti isto tako. Dakle, to je sve nešto kad imate zdravo telo, kad imate bolesti u pitanju. Treniram vaterpolo već 4-5 godina i poprilično sam od uvek bio gojazan kao mali i došlo je vreme da mora da skinem te masne naslage i da nabacim mišićnu masu. Kaži samo ovako, kako izgleda nešto, šta ti se tu sviđa? Pa sviđa mi se to što je sve ukusno zdravo, bar meni, pošto ja nisam izbirljiv u hrani. Ne jedem između obroka, što mi je dosta pomoglo. I dosta su zanimljivi neki obroci koje mama sprema. Prvim tim mesecima izgubili smo oko 2-3 kg masti, samih masti. I posle smo sve dalje išli i ukupno sam skinuo 6 kg. I to mi je pomoglo da nabacim mišićnu masu. Ono što mogu još da kažem, kada imam klijenta koji meni kaže ovako, uz veliki napor ja smršam malo. Dobro. Jel me razumete? Jasno. Ranije je to išlo lakše, a sada ja taj isti napor uložim i tako dalje, rezultati su mi neadekvatni. Onda mi tu imamo jednu homeopatsku podršku koju u tom smislu tako predlažemo. To je na nivou mojih kolega sa kojima ja radim u Austriji. To bih mogla jednom prilikom u sljedećoj emisiji da nešto malo više o tome ispričam. Tako da hoću da kažem, shodno tome ko je klijent, takvi su i rezultati. Naravno. Ana, ono što bih htjela također da vas pitam jeste, koliko vremena potrebno da se vide prvi rezultati kada govorimo o ovom austrijskom programu ishrane? Dakle, o gubitku kilograma možemo da pričamo zavisno od toga koliko je početna težina. Dakle, ako se radi o velikoj težini, onda obično je već i poznato da ljudi brže mršaju. Muškarci imaju nešto veći procenat mišićne mase, tako da oni bolje
bolje nekako daju taj prvi, da kažem, prvi rezultat. Dobro. Ali recimo kod žena, iako imaju za 10% recimo u proseku veću masnu masu, one manje gube na mišićnoj masi tokom slavljenja. Tako da je to sve opet tako nekako... Individualno, tako da, zavisi od osobe do... Zavisno od pola, naravno, i od godina, i od početne težine, i od svega. Tako je. Dakle, ali ako bih mogli da propratimo jedan, da kažemo, standardan tok programa, dobro, to će pokazati ovaj slajd ovde. Dakle, ako smo počeli program, recimo, u novembru mesecu pri težini od 96 kg, masti je bilo 35 kg tokom sukcesivnih merenja. Dakle, imamo prvo merenje, drugo, treće, ti se parametri smanjuju. Dakle, posle 6 meseci, to je bio maj, mesec, naši rezultati su, da kažemo, finalni neki rezultati. Da. 83,2 u kilogramima i 24,2 u mastima. Ukupno, znači, smo izgubili 12,2 kg u opštoj težini, od čega je 10,5 kg masti. Dakle, ovo je merenje koje smo radili posle godinu dana, ti su rezultati relativno ostali uz neko malo povećanje. Dakle, ovaj grafik ovde isto pokazuje, dakle, kako izgleda merenje posle 50 nedelja, posle godinu dana. Da. Lepo ste me pitali šta je pravilno mršavljenje. Da bih ja ljudima objasnila zašto je za to potrebno vreme i zašto ne treba da se očekuje brz rezultat ni da se pribegava prosto tom načinu prosto slavljenja. Dakle, od februara do marta u toku mesec dana moja klijentkinja je izgubila 5,4 kg. Ona je bila jako obradovana, da, osim mene. Jel da? Da. Dobro. Tako da je, mislim, ja sam naravno podelila to sa njom, ali ja odmah znam problematiku svega toga. Dakle, prosto znam prvo znam da je jela manje od onoga što smo se dogovorili ili od mog programa koji sam ja njoj dala, jer ljudi žele, nevezano za to, sve to shvataju, sve oni to razumeju i sve, ali opet nekako to i dalje ostaje kao neka želja, ili imaju neki datum ili se spremaju za nešto i onda to mora da bude što pre, da, što da bude hitno. Dakle, šta meni aparat pokaže pritom? Dakle, mi imamo gubitak težine od 5,4 kg, ali ja odmah ono što gledam, to je, dakle, bazalni metabolizam koji je pao za 250. Dakle, pitali ste me za jojo efekat. Dakle, što čovjek ima veći bazalni metabolizam? Bazalni metabolizam je energija koja je vama potrebna samo da trepćete i da ležite. Dakle, nama treba jedna silna energija. I plus pride u sve to, zavisno šta u toku dana radite. Da. Dakle, ono zdravo mršanje jeste da kada vi gubite kilograme, odnosno masti, da vama bazalni metabolizam ostaje. To je vama garancija da se kilogrami neće vratiti. Neće vratiti. Jer standardno gladovanje odmah smanjuje bazalni metabolizam i vi pri tom nekom tom stanju štednje u kome se tada nađete, kada krenete normalno da jedete, to se sve nekako ponovo vrati. Jasno. Dakle, ja kod nje imam gubitak od 250, što je za mene veća opasnost da je to, da organizam to nije, odnosno to on je zapamtio stres. Tako je. Ono iz moje prethodne emisije šta su dijete i tako dalje. I ono što sam dalje primetila jeste gubitak mišićne mase od skoro 4%. Dakle, rezultat jeste 5 kg, sve to stoji, ali mislim, ono što ja vidim, to je nešto što ja već i očekujem da je tako. Ajde da pogledamo kako bi izgledalo jedan lep rezultat koji raduje i mog klijenta i mene. Tako je. Dakle, ako gledamo kako izgleda proces od oktobra do marta, dakle imamo jednih dobrih 6 meseci, u toku tih 6 meseci mi imamo gubitak težini od 11 kg. Pritom je naš bazalni metabolizam ostao nepromenjen. Da, što je dobro, ali tako? Da, što ne da je dobro, nego je to fenomenalno. Jer mi, dakle, možemo sa 11 kg manje da jedemo isto količinski i da to sagorimo, da se to nama ne zalepi. Tako je, da se ne vrate ti kilogrami. Da se ne vrate ti kilogrami, da. Dakle, ako mi održimo bazalni metabolizam pri gubitku kilograma, to je znači za nas rezultat koji mi očekujemo. Pritom smo mi dobili nešto malo na mišićnoj masi, ali ono što je važno, mi smo izgubili 8%, skoro 9% masne mase. U opštoj sumi to je 9,4 kg. Ovo je rezultat koji je, ali taj rezultat zaista traži vreme i zato je važno, kao i u sportu što ste rekli, tako i u hrani, jednostavno da čovjek ima strpljenja, ako se gojimo godinama, pa ne možemo sve da rešimo. Ne možemo odmah za mjesec dana, šta god nam bilo važno, moramo, znači, neki kontinuitet i neku pravilnu ishranu. I kad smo već kod ishrane, htjela bih da vas pitam, koju hranu primenjujete u ovom programu?
Ja sam na početku radila tako neka opšta načela, posle sam shvatila da je ljudima ipak važno i oni očekuju da tako posle silne priče koju mi tako pričamo, obično da ipak odu kući i da znaju odakle će da krenu, da, šta će da rade. Tako da ja pravim ljudima individualni program, individualni jelovnik koje mi menjamo svakih 20 dana, tada se kontrolno i merimo. U tom jelovniku se nalazi sve ono što ljudi inače jedu. Jer ja to iz razgovora sa njima, ako neko ne voli boraniju, pa ne mora ni da je jede. Razumete, ja ne teram nekoga da jede baš nešto. Ja mu kažem par saveta koje smatram da su dobri, ali ja generalno ne menjam navike jer mislim da je to prosto nemoguće i ne može da traje na neko duže vreme. Dakle, u tom jelovniku je sve ono što ljudi normalno jedu, uključujući i krompir i testeninu. Normalno mi ne jedemo samo to, mi jedemo sve. Dakle, to je neki moj zadatak na osnovu merenja koje ja uradim. Ja onda sračunam jednu, da kažem, optimalnu restrikciju. Čovjek se nalazi u restrikciji, ali u toj da je telo to ne registruje kao opasnost. Da. Ali ključne su porcije, ali tako? Ključne su, to moramo da napomenemo. Jeste, u suštini su porcije, ali one i ne budu nekako male. Da. Ljudi posle 20 dana su iznenađeni da te porcije su nešto što jedu i više nego što u stvari očekuju da će da jedu. To sam rekla i prošli put. Ono što sam htela, to sam dobila kroz vaš program. Znači, zdravu ishranu, gde vi niste željni ni jedne namirnice, gde možete da jedete sve što hoćete, samo je suština u količinama. Ovo bih volela samo za kraj, da ljudi, da gledaocima prikažem par mojih, ovo sam ja pravila, fotografije hrane. Da ljudi vide šta se sve jede. Dakle, jedete, evo, jedemo kelj, krompir, kobasicu. Razobrasno, je li tako? Jedete ribu, jedete lazanju, jedete... Što je važno, ne gladuje se. Jer odmah svi pomislimo, iako su dijete u pitanju i uopšte način da smršamo, odmah nam je u glavi, a da gladovat ćemo, tako i stres. Odmah je stres, a vi imate i stresnu komponentu koja gomila mast. Vi imate hormone, imate ljude koji kažu da čak i ne jedu mnogo, što je tačno, a recimo imaju problem. Tako da vi imate ceo kompletan hormonalni sistem, kortizol, adrenalin, svi hormoni koji učestvuju u procesu stresnom koji dovode posle insulin i tako dalje, koji otvara masne ćelije i tamo se sve to gomila i tako dalje. Ali dobro, na početku je uvek teško, je li tako? Ali kasnije kada se uhodamo i kada čak i pristupim... nije teško, stvarno nije teško, ne znam, evo, prosto moja neka iskustva i ovde su pokazala, samo potvrdila u stvari ovo što sam rekla. Posebno sam zadovoljna što mogu u ovim prostorijama i sa svojim klijentima da se sretnem i volela bih eto da mi tu saradnju i dalje nekako nastavimo. Ja bih mogla samo da ponovim gledaocima da se ja sada nalazim u Skejndor akademiji, ulica Knjeginje Zorke, 96, tako, u Beogradu. Imam website, imam mail, dakle klijenti, prosto bih, najbolji način, onaj za koji ja nikada ne mogu da izgubim nekog klijenta, jeste putem maila. Dakle, neko ko se meni putem maila javi, jel telefon, nekad mi je tu, nekad u Austriji, onda ja imam ovde dve saradnice koje meni pomažu, ali sve to opet nekada može da se izgubi. Dakle, mail je danas, najsigurnije. Danas u današnje vreme je najsigurnija metoda. Ana, htjela bih da vam se zahvalim na ovom divnom razgovoru i hvala vam što ste nam ponovo predstavili austrijski program Fat Fry i naravno vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala i vama. Eto, družit ćemo se opet.